Da, ali možeš si ga još izvući da ti je lakše. Da, i sada gore. Još malo. Da, sam se zaustavi. Evo. Podizat na kotača, da. Evo ga. Evo, već je otvoren. I sad gore, dobro. Kako je sad zatvori kotač? O! On je blokan. Da, evo ga. On se stavi se na ove vilice, ne? Tako da je s kotača da se podizao.